Ja sam Martina Jugović, učestvujem u trci od 10 km i preporučujem kanal Kulturnog dešavanja. Malo muzike, Marko. Volja. Dobijem volju za životom kada te vidim. Volim kada mi to kažu poznanice koje su se prepustile očaju zbog manjka ljubavi, zdravlja ili novca. Tužno je videti ženu u kojoj je gorela vatra, ona dopustila da je neko ugasi. Ja ne dam ni sebi ni godinama, naročito ne ljudima, da mi ubiju veru u to što sam prosto srasla sa životom. Još uvek imam volju da u svojim ponekad dugim noćima gledam na stolu činiju s najlepšim pralinama i da ne uzmem ni jednu. Volim da sam tanka. Imam volju da satima šetam gradom doterana, prema ljudima budem ljubazna i u prolazu pomilujem svako dete. Ne strepim od podsmeha ili prezira, već se otvaram i delim sa svima ovo malo što sam preživela. Sve se nadam da će i moje iskustvo poslužiti kao upozorenje pred lošim ljudima i u okolnostima koje umeju da sprže i one najzaljubljenije u život. Treba naći snage da imaš milost i plemenitost i prema sebi i drugim ljudima. Ja je imam i to je dragocenost koju čuvam. Pare ne čuvam ni za crne dane jer će doći ovaj od ozgode ih uzme pre vremena. Ni on ne voli zloslutnice i stipse, reče Vesna Dedić. Poštovana publiko, dragi moji, dobroveče i dobrodošli na Dane knjige 2024 Kulturnog centra Kruševac i dobrodošli na književno veče sa Vesnom Dedić. Da sedemo. Želimo da se ovo veče pretvori u sjajno druženje sa vama, draga publiko, da razmenimo iskustva i odavde nakupimo i prenesemo samo dobru energiju i lepe uspomene sa ovog događaja, jer zaista je imati ovakvu gošću koja je iskrena, duhovita, lepa i uvek nasmejana. Dobroveče, Vesna, i dobro nam došla. Dobroveče, da li ja imam mikrofon? Imam. Dobroveče. Zadovoljstvo je moje. Nikad nisam naučila kako da reagujem na aplauze. To pevačice i glumice znaju, ja ne znam. Ja sam 30 godina bila samo TV novinar. Ništa, gledaš u onu kameru, napraviš intervju ovakav ili onakav. Ja najčešće kad završim intervju sam beskrajno nesrećna, jer kad se završi onda sam svesna šta sam sve propustila, gde nisam bila dovoljno dobra i tako dalje. I tek možda na ulici sutrada neko me sretne pa mi kaže nešto lepo. I prosto, 2010. kada sam objavila svoj prvi roman i počela da imam promocije, i evo već koliko, 14 godina, ali ja se nisam navikla da budem opuštena kada su ljudi ispred mene, a kada čujem aplauz, kao seoska mlada sam. Da vas molim, nemojte da poludirate. Molim vas jedan aplauz, da je naviknemo malo na ove ovakve priče. Ne.
I ja znam sve kako treba. Isto imam jedan veliki problem kada ulazim na promociju, zato ja najviše volim, a to se inače ne radi. Kao da ja sedim i kako ko ulazi u stolje, ja kažem dobro večer, dobrodošla, evo sedite. Ja bi najradije kao reda radila. A ovako kada mi smisle da ja uđem, pa zbina, pa reflektori, pa aplauz, ja se sva spetljam. Iako znam da bi bilo kulturo da ja stanem, pa da vam se poklonim, ma kakvi, nema šanse. Juče sam imala isti problem, u Vrnjačkoj banji je bio neki kongres nastavnika i oni su me zvali, evo da, imam neko predavanje, neku priču, kao gost iznenađenja, i božanstvena sala, božanstvena tehnika, ogromna scena, ozbiljno sve napravljeno. Ja kad sam ušla i ja sam napravila par koraka, došla na scenu kad su me oni reflektori i kad sam ja videla koliko je bilo stotina ljudi, ja sam rekla, ja se izvinjam, ja stvarno ne mogu, ja moram da se spustim i to tako. Tako da, volim da je druženje. Hvala vam, velika mi je čast što sam u kulturnom centru u Beloj sali, što sam prvi put u vašem gradu, iako znam da imam dosta čitateljki. Hvala vam što ste došli, radni dan je, znam da ste teško izdvojile narednih sata dva vremena. E pa lepo. Mi smo večeras ovde baš onako isplanirali da u okviru naših dana knjige, koji su zaista posećeni, na koje smo ponosni već godinama unazad, priredimo jedno ovako lepo veče sa divnom gošćom. Naravno, pričat ćemo večeras pre svega o njenoj najnovijoj knjizi i kroz knjigu o svemu ostalom. Boli pesme kraj se zove knjiga. Pričat ćemo o Balkanskoj ulici, pričat ćemo o damama sa hercom i sad ćemo malo da se opustimo kako bi naša Vesna ovako doživjela ovu našu belu salu i sve vas. Marko, ja molim samo malo se ugasi svetlo, da bude malo intimnija atmosfera. I pozivam Smiljanu Mitrović, divnu mladu damu, koja zaista odiše otmenošću i svima onima što treba da ima jedna umetnica da izađe na scenu. Ona će večeras nastupiti u pratnji Darka Stevića, takođe sjajnog mladog muzičara i pre svega profesora. I eto da malo ovako obojimo ovo veče muzikom i da malo opustimo našu gošću. Hvala vam. Nikakvi su profesionalci, stanu pa se poklone, ne ja, čista materizam. Ne, nisi videla kako sam ovo, ne. Nešto lepo. Zlato moje,
Dobro, hvala Darko. Mogu ja samo da kažem nešto? Ovo je pesma Zlatni dan Bistra Veletatlić, koja je ona pevala na Budavskom festivalu jedne od godina 90-ih. Znam da su bile sankcije, da nismo imali leba da jedemo. I ja sam radila jutarnji program kao mlada novinarka sa Banetom Vukašinovićem, neki sad vas sećaju od toga. I bilo je zabranjeno u to vreme da se o mnogim stvarima govori, pa čak i da se kaže da je mnogo teško živeti. Onda sam ja puštala na početku i na kraju svakog jutarnjeg programa subotom ovu pesmu, misleći da želim taj zlatni dan za svoju mladost, za svoju generaciju, bez vesti o građanskim ratovima, nestašicama i tako dalje. A onda kad sam napisala 2010. svoj prvi roman Za ovek u srcu, da junakinja beskrajno voli, onda sam izvukla tu pesmu, zato što sam je često, posle razvoda naročito, naručivala s drugaricama kada bi svakog drugog petka, kada je dete kod oca, odlazila sa njima na čašu vina i onda sam razmišljala o tom zlatnom danu i o tom sjaju u očima, da li će mi se ikada više desiti. U svakom slučaju, čula sam 1000 puta i u Balkanskoj ulici i po restoranima i kafanama mnogo izvođenja i pevala mi je to Jelena Tomašević i Bisera Veletalnić i tako dalje. Jedno od najboljih izvođenja bila ovo večeras. Hvala ti. Hvala Vesna, divnim rečima za našu Smiljanu, ona je zaista biser našeg grada i ja moram ovako malo, nećete mi zameriti, da pozdravim i njene roditelje, na majku je nasledila lepotu, ona oca talenat, Vlada i Vesna Mitrović, novinarski pioniri u Kruševcu, zaista, i evo ispada ovako fino dete i naravno naš divni profesor Darko. Da li su skromnije žene u Kruševcu ili u Čaču? Mi uopšte nismo skromne. Pa to sam zato čujete, da. Mi uopšte nismo skromne. To vas ne krasi. Ne, nikako. Ovo je, pa eto, najbolje izvođenje do sad. Mislim, šta da pričamo, mi smo profesionalci, znali smo šta ti voliš, da voliš. Jako skromni i ljudi, muškarci, žene, za nas se bar znao. Tako je, tako je, tako je. Ali sve jedno. Za uvek u srcu, sunce meni, sunce tebi, ti si meni sve pola duše, zagrli me kao leto, čuvaj me ničija, seti se naše ljubavi, ne gledaj preko ramena, nikada nisam, ne dam te, nisi kao on, izgubila sam sebe, nemoj nikada se vratiš, samo je tebe vredelo sresti i boli pesme. Kraj 17. roman, naše večerašnje gošće koju predstavljamo, ovako sve to u nekih 15 godina, svaka čast. Dobro, bila sam vredna. Nisam to tako planirala. U stvari, negde davno, kao srednjoškolka, lepo sam pisala i za novine, i pisala sam neke priče i tako dalje. I čak mi se desilo 1987. Da mi Biggs primi zbirku kratkih priča. I onda sam, bila sam jako ponosna. I Biggs je bio jedno, dve, tri najveće izdavačke kuće. Ali sam se ja onda setila da su to priče nastale pod uticajem Henry Millera, Bukovskog, Margaret Jusenar i tako dalje. I da tu ima dosta priča o ljubavi, pa čak i nekog seksa. A, bez obzira što apsolutno o tome ništa nisam znala. A da ta knjiga koja se objavi, to je bila Jugoslavija još, ona će biti sigurno objavljena i u Crnoj Gori, a tamo su mi otac i majka. I ja prosto, kao većina moje generacije sa roditeljima, nismo imali tu bliskost da pričamo, ma čak niko te prati kući, zabranio te bilo ko prati kući. I ja sam onda pozvala urednika, već sad pokojnog, Dragana Bertarevića i rekla, ja to ne želim da objavim, ja to nesem i ja sam to bacila. I zaboravila sam na svoju ambiciju da želim da budem jednog dana pisaca, želela sam. I zaboravila sam bila sve to do svoje 42. godine. U 42. godini sticajem okolnostima sam objavila roman Za ovek u srcu i mislila sam to je to. I stvarno sam želela dve stvari. Prvo da dobijem neki avans da imam za letovanje sa detetom od izdavačke kuće Laguna. A drugu stvar sam želela kao jednoga dana, Bože zdravlja, moja ćerka ima dete, pa znate ono kako svi u kućama umemo da budemo ponosni na naše bake, pa naročito ako je baka bila neka učiteljica ili pevala u koru ili tako nešto neobično. Ja sam eto razmišljala kako će biti divno da jednog dana
u Lenkinoj kućnoj biblioteci postoji taj moj roman i kada ona bude svojoj ćerki pričala kao šta je baka radila, dobro, bila je novinar, kao bi znaš, napisala je ljubavni roman. To su bile sve moje ambicije, međutim, taj roman zaista mnogi od vas znaju. U 3 meseca je rasprodato preko 100.000 primeraka, to je bilo zaista čudo u tom momentu i sad bi bilo čudo. I meni se to sve mnogo dopalo i pojavilo se desetine hiljada žena koje su me i tada, tad je Facebook bio, pisala kad će novi, kad će nastavak i tako sam ja ušla u taj svet i negde sam za svoje novinarstvo bila opredeljena, tu mi je radna knjižica, podrazumevala sam da će to što ja radim biti dobro, po svim pravilima zanata i da ću negde imati pažnju, a možda i ljubav i poštovanje gledalaca, ali ovo što mi se desilo sa romanima i sve te silne promocije i tiraži i ta bliskost koju ja imam sa čitateljkama, to je nešto što je došlo od ozgo, jer džaba tebi koliko radiš i taj talenat. Ja mislim da za ovakve stvari, kada je reč o umetnosti, stvarno je potrebna neka srećna zvezda gore, baš da padne na tebe kada prolaziš. Eto, na mene je pala te 2010. godine i ja svakog dana zaista zahvaljujem toj nekoj zvezdi na nebu što mi je ovo omogućila i mnogo volim kad me zovu na promociji, onda sedem u kola i pustim muziku i smislim šta ću da obučem i sceniram se i tako. Ne vodim kao pevačica ono stiliste i šminkirane zato što ne volim, nego nisu budžeti za književne promocije takvi kao što su budžeti za pevača, ali osjećaj je predivan i kad se vraćam kući vaši likovi i znam uvek ih, čak pamtim i na sajmu knjige na promocijama izraze lica i to je jedna ozbiljna radost. Pa naravno, evo ovaj roman Boli pesme kraj. Prati život jednog bračnog para u koji ulaze mnogi. I sada, kroz celu tu priču, jednostavno sve se događa nešto što se događa i svima nama. Bukvalno svima nama. To je jedan, ja bih rekla, životni roman, životna priča običnih ljudi kojima se na momente dešava tuga, sreća, tragedije, lepe stvari. Kako ste došli na ideju da, eto, baš prvo Boli pesme kraj, vidim da ima i pesma koja je napisana i otpevana. A čisto, eto, sva ova sreća i tuga u ovom romanu, čime je izazvana? Pa ja sam prva 2-3 romana napravila na osnovu nekih priča koje su mene dotakle, koje su bile negde moje, priča mojih prijateljica, sagovornika iz Balkanske ulice. I ti romani su bili vrlo popularni, ali tek negde posle 3. sam ja shvatila da ti romani nisu samo štivo koje služi da brže prođe vreme, iako je u tome lepota umetničkih dela, bilo da je film, pozorišna predstava ili roman, da ti brže i lepše prođe vreme, već da imaju tu dimenziju i da su uteha, prosto znamo da su mnogi veliki književni teoretičari čak tvrdili da je jedan od zadataka umetnosti da bude uteha. I to je jedna lepa funkcija umetnosti jer svaka od nas, govorit ću samo o ženskom rodu, vidim da ima par muškaraca, hvala vam što ste došli, nadam se da vas niko nije naterao. Svaka od nas kada pati, bilo zbog muškarca, bilo zbog majke, bilo zbog deteta, nebitno, smatra da je ta muka jedinstvena. Prosto nijedna nije patila toliko i onda kad se pronađeš u nekoj pesmi, pronađeš se u nekom romanu ili filmu, prosto bude ti lakše. I ja sam te 2012. prosto shvatila da su moji romani vrlo često uteha mnogim devojkama i damama Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine i onda ono što me je tako prodrmalo, studentkinje su počele da mi prilaze i ja sam shvatila da one mnoge od tih rečenica podlači i negde uzimaju kao svoj životni moto i da su to neke rečenice koje ih inspirišu. Po principu, evo, pročitala sam roman taj i taj, bila sam napustila fakultet, jer sam se nesrećno zaljubila, pa on mene ostavio, pa su mama i tata ljuti,
ali ja sam posle ovog romana odlučila i tako dalje i tako dalje. E, onda sam pristupila mnogo ozbiljnije tom istraživačkom radu, u smislu da sam krenula da pišem isključivo po istinitim ispovestima dama i devojaka koje mi pišu, pa ja od tih nekoliko stotina izaberem koje ću da čujem i koje će mi biti inspiracija. I druga stvar, nijedan roman nisam napisala, a da nisam temu i postavku junaka i njihovih postupaka odradila i prošla sa psihijatrima i psiholozima, jer je to je moja negde društvena odgovornost i ja ne želim da pobegnem ni od svoje funkcije majke i zaista nijedna junakinja ne saopštava nekoj mlađoj, bila ta starija majka ili baka ili tetka, nešto što ne bih i ja svom detetu rekla. E sad i da te odgovorim na to pitanje, u tom smislu znači već dugo traje to moje oslanjanje na stvarne priče žena iz celog regiona i ne znam šta mi je bilo ove godine, ja sam stvarno poželjela da napišem svoj najbolji roman. Iako nisam takmičarka po prirodi, ali možda je ova korona, možda činjenica da sam napunila 56 godina, pa to tako, kaj da budem najpametnija što mogu. Ja sam sebi dala zadatak da napišem roman sa 6 glavnih junakinja, sa 6 različitih priča i uhvatila se u koštac sa mnogim problemima koje prate partnerske odnose. Od toga, nažalost, ima dosta situacija da je partner neko ko ima bipolarni poremećaj, do problema nevere. Znam da u Kruševicu se to retko dešava da neko prevari, ali eto, možda će biti vama da zanimljivo da čitate takve stvari. Do situacije koju sam najviše želela da opišem, a opet istinita priča, kako to izgleda zaista jedna velika, savršena, bračna ljubav, večita ljubav. Nisam bila planirala i onda se desilo, pošto sam htjela da roman počnem prvog dana opsade ili rata u Sarajevu, kako već ko voli da kaže, i ta žena koja je trebala da bude jedan od svedoka te priče, jer je živela taj život, ispričala mi je svoju priču, ljubav između nje i njenog muža i kako su prošli i to bombardovanje i izbjeglištvo i tako dalje i tako dalje. I to jeste jedna priča o večitoj ljubavi i to je ono što je dalo drugi tas u ovom romanu u kojem ima mnogo suza, ima mnogo šokantnih situacija za one koje nisu se susreli sa takvom situacijom, a za one koji su se susreli sa takvim izdajama i problemima je lekovito, ali roman na kraju ipak daje jednu nadu i zaista negdje mi je bio cilj da ubedim sve vas u ono u što ja duboko verujem i što sam starija i negdje zrelija sve više, a to je da možemo biti manje ili više siromašni, manje ili više bogati, uspešni ovako ili onako, imati, nemati decu, imati ili nemati podršku, ali zaista i to zavisi mnogo od okolnosti i svega i sistema u kojem živimo i vremena. Ali ono na što stvarno možemo da utičemo ako nemamo neku dijagnozu i nismo psihijatrijski pacijent, to je da na dnevnom nivou priuštimo sebi i ljudima koji nas okružuju bar sat, dva vremena čiste radosti i da ono što svi možemo da negujemo, ne možemo da negujemo tekući račun kako nam se prohte, iako life coachovi kažu ko probudiš se i vizualizuješ sreću i desi ti se, ne biva probala, ali ono što možeš to je da čuvaš i neguješ volju kod sebe, bukvalno na dnevnom nivou, ako si krenula da uzmeš daljinski i mrzite da odgovoriš drugarici ili nebitno kome, da kažeš nećeš to da radiš, probudi volju, podeli s nekim radost, daj nekome tih sat, sat i po dva po kojem ćete pamtiti. Eto, to sam htjela ovim romanom, a naslov Boli pesme kraj, slučajno se desio. Nisam imala dugo naslov, nisam ga ni mogla smisliti zato što je 6 junakinja, 6 različitih priča, ima i lepog i ružnog, i rata i mira, svega ima. I onda se desilo, pošto mene ovo je dozgo, nisam vernik, ali ovo je dozgo, baš me često gleda. I već pred kraj romana, jedan moj saradnik iz emisije Balkanskom ulicom, pijanista, hteo je našoj koleginici da pošalje za rođendan melodiju koju je on komponovao.
I on je meni to poslao, ja branim jutarnjim časovima, ja sam pisala kraj ovog romana koji je kao svi krajevi melodrama, tako, teška emocija. I svidela mi se ta melodija, ja sam rekla, pošto navijala sam negde se smuvoj, ako sam znala da neće, znam, evo ti tekst. I ja sam u daku napisala taj tekst pesme koju sad peva Bojan Lexington, Voli pesme kraj, poslala mu za 15 minuta, javili su se on i još jedan drug, otpevali pesmu i ja sam shvatila da je to pesma za roman, poslala je Bojan, on je rekao, strašna pjesma pjevam, i da se tu krije stih koji u stvari naslov Boli pesme kraj, jer ja sam bar takva, mene svaki kraj boli i kada je najlepši nega te zaboli i kada ti dete maturira i diplomira, to je kraj jednog velikog životnog ciklusa i srećna si, ali plačeš kao kiša zato što je ipak kraj i idemo dalje. Tako je, jedan aplauz molim. Tako. Pa dobro, na kraju će to da bude navika jedna da dobijaš aplauze non stop. Ma kakve, evo, na televiziji, sada smo u Beli Sali. Nema šanse, ma nema šanse. Balkanskom ulicom, to je emisija koja traje jako, jako dugo, a sada Dame sa hercom. Emisija koju, pored drugih novinarki, eto, vodiš i ti. I ono što je jako važno... Da ti ispravi, sam... molim, bila sam skromna do 50, sad imam 56, 6 godina već nisam skromna. To je moja autorska ideja, ja sam urednik i voditelj. Zna se čija je poslednja. Dakle, baš je ono osmišljeno za ženje. Ja zaista imam čast i ja sam birala da, ja sam želela da ta emisija bude o porodičnim problemima, ali da svaka od nas a priori, pretpostavlja se, imamo različito mišljenje o raznim problemima i pojavama i tu su tri potpuno različite žene i ja četvrta, to je Zora Dobričanin koja je čuveni srpski advokat, Nataša Kovačević koja je aktivistkinja za pranje prava žena i influencerki, Tamara Raonić koja je jedna dama, majka dvoje dece i posle 15 godina se vratila na televiziju i zaista imamo potpuno različite razmišljanja o svemu i negde ideje cele emisije, ako niste gledali, pogledajte Utorkom u 22 ili ima Nedeljom repriza. Prosto da gledajući tu emisiju pokreneš razgovor u okviru svoje porodice na te teme i prosto neka prilika da ti u okviru svoje porodice kažeš svoje mišljenje. Jer u većini porodica ženska deca, bilo da su deca, bilo da su majke, neke su navikle da o nekim stvarima ćute, radi mira u kući ili nemaju vremena ili možda misle da nemaju dovoljno znanja. Pa se čak dešavalo se i meni, da prosto ne pokređeš neke teme sa svojim sinom ili ćerkom zato što prosto nisi psihički spremna da uđeš u dijalog koji se vrlo često, naročito u pubertetu, pretvori u svađu, pa od tog straha od svađe ti odustaneš, a to ne valja, treba ulaziti u dijalog, u priču i kada to postane navika, bilo za trpezarijskim stolom, bilo uveče, to će biti mnogo bolje za sve sreću svake srpske porodice. Ali ponekad su tenzije tolike da jedno čekamo, ajde završite ručak svaku u svoju sobu da vas ne slušam. Tako bar moja majka radila. Da podvučemo tekstom, jedin baš onako adekvatan iz ove knjige. Ajde. Muškarci vaspitavaju majke i njihov odnos prema ženama je onakav kakav su im usadile majke i sestre. Ako je u kući psovao majku, bit će grubi prema ženi. Ako je sestra njemu prinosila čašu vode i čistila cipele, tražit će to i od žene, čak i kada ima temperaturu. Takav će to tražiti i od ćerke i kako tako se vekovima vrtimo u krug. Onoliko mraka koliko ima u majici, bit će ga i u njenom detetu. Dobar i mentalno zdrav čovek, bez obzira na pol, ne želi da počini, uvredi ili ponizi bilo koga. I tako dalje. Ja to stvarno mislim. I mislim, vrlo često pričam. Ili ovdje ima single žene razvedeni koje su prošle, to ima, dobro. Ja stvarno mislim da dobar čovek, suštinski dobar čovek, ne može biti loš bivši partner ili, ne daj Bože, loš otac. Tako da mnogi od nas pokušavaju da naprave lošeg čoveka i lošeg muža dobrim ocem ili dobrim bivšim partnerom, a to je uzaludan posao. I fakat, zaista mislim da
od junakinja priča da muško decu vaspitavaju majke i ćerke vaspitavaju majke i bukvalno toga koliko je majka bila psihički zdrava, koliko su joj okolnosti omogućavale da priča, da provodi vreme sa detetom, to je ono što ostavlja dalekosežne posledice na to dete, to je ono što je ostavilo dalekosežne posledice na sve nas, jer ne postoji ni škola, ni država, niti bilo šta što može da se toliko prilepi na našu dušu kao što su tih prvih 10-15 godina života u našoj porodici. Zato zaista smatram da je biti roditelj negde najodgovornija stvar koja se vrlo često kod nas podrazumeva, a s obzirom i na mnogo dekada nesrećnih vremena, naravno da nismo mogli da pretendujemo da majke i očevi budu toliko fokusirani na roditeljstvo ni moje generacije, ni prethodnih generacija, pa ni ovo. Paradoks je što i u ovoj knjizi glavni junaci, bračni par, nemaju dece, ali imaju toliko ljubavi za decu oko sebe da su im na kraju, ne na kraju, ne na sve vreme, i roditelji, i staratelji, i podrška, i neko koji beskrajno voli i pruža im se ono što bi pružio rođenom detetu. Pa ja se vrlo često bavim tom nekom temom. Kod nas u ovoj patrijarhalnoj kulturi proces se podrazumeva, završiš školu, pa se zaposliš, imaš dobru platu, nađeš muškarca, udaš se, rodiš decu i to je to. To je prosto to. I tom temom sam se i van telesne oplodnje, i problem steriliteta, i problem usvajanja dece, i tako dalje, sve to što prati. Bavila sam se i u romanu, u svom drugom romanu, Sunce meni, sunce tebi, pa onda posle romanu Čuvaj me, i tako dalje, i tako dalje. I u ovom romanu, zato što moram priznati, prvo što su sve to priče koje su vrlo emotivne, to su veliki problemi o kojima ljudi vrlo retko pričaju, ja imam privilegiju da se meni nekako i devojke i žene i muškarci otvaraju. Valjda imam nešto u sebi, pa su i moji sagovornici u Balkanskoj ulici negde više otvore nego kod drugih. Nema to veze sa mojim zanatskim umećem, verovatno ima to nešto, ne znam. I onda ja prosto koristim priliku da skrenem pažnju svojih čitateljki na ceo jedan kosmos emocija koje imaju ljudi koji su u toj situaciji. I stvarno se trudim i u emisijama i tako dalje, pa evo i u romanu, da ispričam da nije sreća uvek onako kako su nama rekli da treba da izgleda sreća. Postoje sreće koje imaju drugačiju formu. Eto tako. Roman je pun ljubavi. Od početka do kraja, bez obzira na sve tragedije i na sva dešavanja koje se događaju, on je zaista pun ljubavi i odiše toplinom. Moram priznati, jeste, baš sam to htela. A kad sam shvatila da, mislim, davno sam ja verovala da je to tako, ali bila je jedna noć potpuno privatna u Bijeljini. Imala sam tri promocije vezano tamo u jednom divnom restoranu i onda smo posle toga sedeli u Stanišići, znate, onaj divan kompleks i tako. I to su svi ljudi koji su sedeli sa mnom, koji sam upoznala te noći, oni su prošli. Pucanje u Sarajevu, izbeglištvo, odlazak u Bijeljinu, Banja Luku ili već gde. Sedele su žene koje su rađale decu po nekim šupama 92. 3. 4. godine. Brakovi im opstali, vole se i sedimo sad i ide i neka pesme i dobro je. I deluju kao ljudi koje život ni na koji način nije oštetio. A kad znaš istinu, shvataš da su mnogo ranjeni i oštećeni. I te noći sa njima postavila sam im 1000 najglupljih pitanja. Od pitanja, izvini, a kako ste se snalazili za kreme i to tako dalje, do pitanja kao i kako ste vi jedni koji su dobili dvoje, troje dece tokom rata. Mislim, kako, kad puca se, kad padaju bombe, kad su granate oko tebe, kako se ljubiš, kako vodiš ljubav, kako si trudna, te neke tako životne stvari i svi njihovi odgovori su zaista ta ljubav, to je najjača sila i mislim da je se često odričemo, naročito mi koji živimo u ovim gradskim sredinama, pa onda ponekad i pomisliš da ti ljubav ne treba, da ti samo otežava život i da je mnogo bitnije. Ajmo to karijera, pa ajmo neki kvadrat više, pa ajmo i torbicu, pa velike nesreće što to nešto nemamo, a zaboravljamo ono što imamo, a to je svoju negde osnovnu ljudsku dužnost
da volimo i prigrlimo te ljude koji su oko nas. Tako je, sada ćemo čuti pesmu moje poslednje i prve ljubavi. To je. Da zaokružimo ovaj deo razgovora. To je pesma koja je obeležila trilogiju Izgubila sam sebe, nemoj nikada da se vratiš i Samo je tebe vredilo presti i to je pesma koju mnogo volim i obično mene novinari pitaju da li te pesme koje ja biram, da li su vezane za muškarce. Ok, bilo je ponekad i neka koja je vezana za muškarca, ali poslednjih 5-6 godina, kad mi je dete u inostranstvu, 7, sve te pesme su u stvari pesme uz koje ja mislim na nju i na tu veliku ljubav i na tu daljinu i ta pesma moja poslednja i moja poslednja i prva ljubavi iz romana Izgubila sam sebe, da junakinja tu sa tim glavnim junakom, u stvari u mom privatnom malom životu, to je Lenkina pesma. Moja, tuga moja, moja
rasplakano ovo dete. Ali dobro. Svi. Dakle, vas ne... Treba da nas rasplače. Znate li kako je meni? Kada piše, mi sećam se kad sam pisala, izgubila sam sebe, pa već neke od vas su čitale. Tako, teško je, teško je. I sad, zima je, januar je, petak je, svi su negde. Ja sedim u bademantilu sa ovako nekim repom na vrhu glave. I onda pustim tu pesmu i onda opisujem još mentalni napor i plačem kao kiša, plačem kao kiša. I najradije bi sipala sebi vino i pozvala dete ili nekog bivšeg, ali ne mogu kad se piše, moraš da sediš pravo, ne smeš da jedeš, ne smeš da piješ, još kad imaš rok, nema, ima da pišeš do 5 ujutru i to je, a plačeš. Ali postoji zaista i to neko pravilo, da sve scene uz koje sam ja plakala dok sam ih pisala, to su te emocijama nabijene scene i koje čitateljke najviše vole i negde tu, i kao što gledaoci uvek prepoznaju iskrenost preko kamere, prosto ne možeš kameru da slažeš, u stvari ne možeš gledaoca, isto tako u pisanju možeš da budeš ne znam kakav zanatlija, ako je to nešto što ne dira tebe, neće ni onog drugog. Baš tako, Smiljana je zaista iznela ovu pesmu, onako da vidim da su svi u publici onako malo priskali oči, ali dobro, da se pogodim. Odmah, znači, neko snimanje za ovo naše dete tamo kod vas. Eto, pa šta? Pa da nije za džabe. Eto. Otvoren poziv. Ajdemo sad kad smo krenuli na do televizije i do TV emisija, da malo se osvrnemo. Brzo prolazi vreme, Greota je nepomenuti Balkansku ulicu i ti si njome došla u Beograd i mnogi drugi i htela se neki način da napraviš tu paralelu koja je došla, zašto je došla, koliko se ostvario i zaista su ljudi otvarali svoje srce i svoje duše i govorili istinu i ta emisija biće zapamćena uvek. Pa, sad mi je već jasno da ta emisija je mnogo vrednija nego što sam ja vredna kao novinar. Prosto tako se desilo. To je, mislim, Balkanska ulica, moja ćerka su generacija. Ona je nastala, verovatno, par puta sam i pričala da to znate, u jednom momentu kada ja, mnogo mi se svidelo da bude majka i nisam htjela uopšte se vraćam na posao, uopšte nikada, nikada više. To se meni jako dopalo u moje 32. godine, međutim, već sad bivši muž nije mogao da izdržava celu porodicu, pa ja sam morala da se vratim na posao i u svakom slučaju nisam htjela više da radim jutarnji program. Jutarnji program je jako teška forma koja zahteva od tebe i dolazak na posao u 3-4 posle ponoći, i da je radiš to emisiju 3-4 sata i posle emisije celog dana da budeš na izvoru događaja i tako dalje, da bi bio spreman za naredno jutro. Ja sam htjela da bude mama i onda sam razmišljala daj nešto malo tako da radim, što će meni omogućiti da što više budem kod kući, da ne čitam novine, već samo dečje pesmice da pevam i čitam bajke. I jedne noći sam, ono dva posle ponoći, ono najgore kad se beba budi, bočica, mleko, i on, pre toga, pre Balkanske ulice, ja sam za žensku stranu lista Politika, pisala neke tekstove nedeljom, Bože, kako se to zvalo, da li si slobodan večeras, muškarci koji su obeležili 90. I ja sam u to tragično vreme pisala o stvaraocima, najčešće muškarcima, koji su sačuvali tu gospoštinu, koji nisu ljudi s ulice, kakvi su nam bili vrlo često po novinama i naslovnim stranama, pa i televizijama u to vreme, i onda sam shvatila, eto baš te noći, da većina ljudi koje mi posmatramo kao simbole Beograda, oličenje beogradskog šarma, šmekere i tako dalje i tako dalje, da je 0,01% njih da su rođeni Beograđani. Već da su ljudi koji su nekom Balkanskom ulicom došli u Beograd, i onda sam pomislila, ha, Balkanska ulica, ja ću praviti priče o tim mladićima i devojkama koji su iz svog sela ili grada jednom došli u Beograd, najčešće vozom, na fakultet, i eto uspeli su da naprave neku priču, da postanu važni svedoci duha. I bila sam presrećna, te su nisu htjeli da mi to daju da radim, rekao sam njih to apsolutno ne interesuje, onda sam ja dala otkaz i prešla na televiziju Politika, malu lokalnu televiziju.
I tako je krenula Balkanska ulica sa prvim gostom Matijom Bečkovićem i desilo se zaista posle druge, Branka Otašević, naša najveća ikad TV kritičarka, da je pohvala toj emisiji, što se kod Branke dosta retko dešavalo, da sam tu dobila prvu injekciju nekog samopouzdanja, ali i odgovornosti. I eto, desilo se da ta emisija opstane 23 godine, nekako su se moje novinarske ambicije, moje majčinske ambicije i Balkanska ulica lepo složili ove 23 godine i ne bi ja to ništa menjala, a sve ono što se desilo posle i taj pitet kultna i taj veći značaj emisije kod gledalaca i sagovornika nego što sam ja pomislila ikad da dam toj emisiji, to je opet nešto, eto, desilo se i pre svega zahvalna sam sagovornicima koji, eto, imaju poverenje i meni ispričaju možda neke stvari na način na koji inače ne rade pred kamerama. Pa dobro, mi uglavnom svi smo gledali tu emisiju i gledamo je, ono, prosto navika. Balkanska ulica, da, tako je. Prosto, i sve kad se svede i ta Balkanska ulica i ova nova emisija i moji romani, to su priče, obično čovjek kaže ženske romani, ne, to su priče o porodicama i kada se sve ogoli, ja pišem i pravim emisije, pa i svaka Balkanska ulica je priča o jednoj porodici koja je jednoga dana u nekom selu ili gradu dobila dete, sina ili ćerku, vaspitavala ga na određen način, poslala ga na školovanje i tako dalje i tako dalje, tako da su i ovo i romani, porodične emisije, porodični romani. Dobro, mi zaista svi sa uživanjem gledamo, jer jednostavno, eto, jedna otvorenost u emisiji gde su otvoreni voditelj i onaj preko puta njega zaista daje lepu živu priču. Eto, tako. Da pročitam ovu pesmu, ako neko nešto želi da pita našu večerašnju gošću, neka smisli. Red je da čujemo i ovu pesmu, Marko, samo malo muzike. Šta kažete? Izvinite, možete samo klimu da isključite? Isključite klimu! Mnogo nam smeta, stvarno. Dobro, isključite klimu. Što ne kažete odmah? Hvala, Marko. Mogli ste i ranije da kažete slobodno. Ma da vam kažem ja nešto. Mi moramo direktorku kulturnog centra da nagovorimo i tu uvek sugerišem direktorima da moje promocije organizujemo recimo u bašti ili holu, proleće, tako, kad je još lepo vreme, pa da imamo neko vino za piće dobrodošlice, jel, da se gosti dočekaju, pa da bude umjesto reflektora neke sveće, pa onda oni odasviraju i onda će biti još bolje, kao ne ovako salo. Neki nevidni tamo, još vas bije klima. Ali mi to radimo. Mi smo sad pozvali tebe da u okviru sajma knjiga, odnosno dana knjiga, budeš gost, ali mi to zaista radimo i na puno lokacije u gradu imamo naše prostore gde pa je tako lepo događa. To ja hoću. E, a vidiš, ti čutiš sad vremena, bijete klima. To jedna žena ne sme da radi. Bilo što da te bije u glavu, odmah kaže stop, ne može tako. E, Marko, zar ne čuješ i ne vidiš sav moj bol? Daleko je Novi Sad. Buket cveća nosi mi jedan svilen šal, od mene tebi na dar. Oblačim odelo ko za maskembal, pišem ti pesmu za rođendan. Zvao te u ponoć, s drugim bila si, s nekim ko je pogrešan. Silno te volim, dobrodošla mi, bilo koji drugi dan. Dodir je od svile, usne moje vile, ostaće mi samo san. Ej, kako boli ove pesme kraj. Al srećan tebi rođendan, 3 godine ja čekam te, ljubavi, 30 je tebi sad, imaš njega, osmeh i jedan mali stan, od njega tebi na dar. Hvala si to pevaš. Lepo, večeras kada opustite sve, pustite pesmu, lepo je baš. Ili ima neko nešto da pita našu večerašnju gošću? A želi neko nešto da je pita? Ako ne, da čujemo za kraj pesmu koju su njih dvoje osmislili ovako za ovo veče, to je njihov izbor. Smiljana i Darko, izvolite. Iznad grada u noći srce
pogodili pesmu te... Sve, to je ta pa pesma, to je ta to pesma. Ja, kako si znala? Znala sam, si. Da, po senzibilitetu, to je to. To je pesma vrlo inače i popularna. Sada na nekim mestima gde ja odlazim, najčešće sa drugaricama, ne znam kakva je situacija u Kruševcu, ali u Beogradu je tako da na svim mestima 99% uveče po restoranima i kafanama, lepim mestima, su devojke i zrele dame, što je jako lepo. Napraviš sebi situaciju sa drugaricama da izađeš, malo se opustiš, čuješ neke lepe pesme, ono što nije lepo, što ja sam pitala nedavno menadžera jedne poznate beogradske kafane koji izvini, a gde su muškarci, kao šta oni rade, kao obično su muškarci išli noću u kafana, onda su mi oni objasnili da muškarci dođu posle posla, pojedu neku kolenicu ćevape, iščaskaju se još sa društvom i idu kući da spavaju, vrte daljinski, ne znam šta rade. A mi i dalje imamo potrebu da se doktiramo, poveća da izađemo i tako dalje i tako dalje. Nešto treba menjati, neke radionice da se prave sa muškarcima, posle onih strašnih vesti prošle nedelje, verovatno ste pročitali da nova istraživanja govori da su 50% mladića, pre svega, potpuno nezainteresovani za partnerske odnose i seksualne odnose. To je jedna velika tragedija koju prisustvujemo u vremenu u kojem živimo. Zato mislim da treba i u medijima i na ovakvim mestima što više pričati o ljubavi. Pa lepo i pričat ćemo, naravno. A šta ćemo da smo mi sve zapružili? Htjeli smo da budemo emancipovane, htjeli smo rodnopravnost i sve redom. Dakle, moramo malo da pustimo, onako malo, dolabavimo. To je već neka druga tema. Tako je, tako je. Tome, beskreno vam hvala, što kažete? Pa, sad, novi roman, to jeste nešto što, o čemu ja pišem u romanima sporadično, ali nisam zaista mislila da je dotle došlo. Svi smo, svaka od vas komentarisala, eto, uveče su samo devojke i dame u gradu, i tako dalje, i tako dalje. Međutim, stvarno smo došli do te poražavajuće situacije koju medicina je ovih dana sasula nam u oči, pa da vidimo šta ćemo i kako ćemo. Možda smo i svi negde krivi, i mediji su krivi, zato što je sve što je vezano za ljubav negde vulgarizovano. I na nacionalnim televizijama, i u novinama. Prosto, kada ste videli poslednji put da uveče idu mladići devojka, ljube se, ona njemu ruku oko struka, o njoj takođe oko ramena i tako dalje. To se nešto retko dešava. Kada ste videli bračni par da ide predveče ruku pod ruku i tako dalje, nekad nekako smo oskrnavili tu ideju ljubavi i sve to nešto kao sramota, a onda s druge strane uvek odemo u neku krajnost, pa onda slušamo te razne analitičare, life coachovi i tako dalje, koji maltene zastupajući ženska prava izvrgavaju ruglu svaku ideju o vernosti, svaku ideju o porodici. I divno je pričati da svaka žena treba da ima svoju koru hleba, da gradi svoju karijeru. Prva sam ja ta koja to ponavlja. To već znaju i vrapci na grani, da je uslov ženske slobode, uslov sreće svake devojke, sloboda, uslov slobode i obrazovanje. Ali to apsolutno ne znači da se može živeti bez ljubavi i da je dobro živeti bez ljubavi, i to apsolutno ne znači da pravljenje kompromisa u smislu napraviti nekome nešto lepo, mi u Crnoj Gori kažemo prinositi i donositi, to ne znači da osvojivši tu slobodu i svoju koru hleba nema lepote da nekome bio on partner ili dete nešto prinesemo ili donesemo, i ono što sam govorila na početku, da napravimo tom nekom sat, dva, neke lepote, nekog ugođaja. I poslednji put sam bila, zadržavam vas, ali mislim zbog mladih majki, želim nešto reći, negde na stubu srama, posle nekog intervjua gde sam ja pričala kako sam ja kao majka ugađala svom detetu, pa donesem doručak u krevet i tako dalje, i onda 50% javnosti je bilo kao, ne,
To je verovatno neki debilo deteta, nije vrlo je divno jedno dete i uspešno. Detetu se prinosi hranu u krevet samo kad ima temperaturu. A što bismo mi pokazivali najbolji deo sebe tek kada je nekome loše? Ja smatram da zaista kada je nekome dobro i kad je sve u redu, treba je tad priskočiti, ugoditi i tako dalje. Kada je loše, nekako možeš i sam. Tako da ajmo da radost podelimo jedni sa drugim. Hvala još jedno što ste bili. I da, ko hoće da se slika, ja volim da se slikam. E dobro, ona voli da se slika, a ja samo da završim ovaj program, da se zahvalim. Pre svega svima vama koji ste odvojili vreme i bili sa nama. Ovaj program koji je bio pod budnim okom naše direktorke Violete Kaplarević, realizovao je Marko Višnjić, Verkan Gozdenović i naravno dve divne organizatorke Gordana Radosavljević i Leposava Bošković. Zahvaljujem se ovim divnim mladim ljudima, Darku Steviću i moje dragoj Smilji. I naravno našoj dragoj gošći, želim da nam bude stalni gost ovde jer mislim da nam je bilo lepo. Pratite programe Kulturnog centra, a za malo da zaboravim, za moj divan izgled pobrinuo se Butik Eti. Hvala.